Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, danas ponovo pogađamo šta je ko nacrta od nas. Tako je. I tu je danas sama, znači Impe je tu logično, ali ne, naravno prvo, tu je i brat Cogu. Prvo znači, se ja brat... kažem, pa onda Impe. Aha, izvi, molim te, nisam te prepoznao, ajde ne seri, molim te. Znači Impe, hoćemo crtati, znači ljudi, ima da crtamo, bože. Znači, ali prvo onda je like ostavi na epizod, hajmo 2000 lajka. Tako je, znači lajkujte ovaj klip i subscribeujte se na kanal, kogod to uradi, napišite hashtag jesa, idi srce na komentar, tako je jasno. Aj sad Impe, start game. Let's evo ga, znači vidite, for Impe. Čekaj, gdje se kuca? Šta, aj, ovo je lagana, ovo je lagana. Ovo je lagana, nije kuća, nije. Pa gdje da kuca? Pa eto tu, aha, brate, odmah ovdje pored riječi, kao, nemoj da, eto tu. Vidim. Šta je ovo? Ovo je lagano baš. Pa šta je? Pa sad ću skontat. Da nije pohlopac ko prošli put. Nije, nije. Međede jedan. Al moraš? Jel mora? Ne moraš. Ne moraš. A šta je? Nije lonac. Nije pa šijem, pa isti lonac. Moram. To, pa šta je ovo? To... E, bravo Cogu, bravo. Ja, i torbi, evo, nemoj, on se ljudi dogovaraju tamo, ba nije tu ritma, nemoj se ljudi dogovaraju. Sad ste vidjeli, kak što ne, o, ljebe. No, možda šta je ovo, čovječ? Pa aj pokušaj bilo šta. Pa ne znam kako da ti ovo nacrta. No, ja, pojma, brate. Ništa, ljudi, pošto, evo ako, znači, mislim, znači, pa sad ovo. Šta je ovo? Na, ne mogu, ne znam ovo, kako što ovo nastati? Pa te, kako neć? Ovo je nemoguće, znači pazi ovo. Mašta ili nešto? Uzmeš ti sad na primjer, ovo je trenerka, za, kao znaš. Ovo trebala bi trenerka, međutim ja ne znam crtat, pa nije, znaš, ne izgleda ko trenerka. Šta je ta trenerka? Aaaa. Ooo, ljebe! I jel, dobro sam objasnio ljudi, dobro, popravio sam se, morate priznat. Znači, blizu ste, pa kako? Ne znate, sam napisat. Pa šta? Cogu, brate, sam da staviš pa ga, daj, brate, pa rekao si, ne treba šč i ovo govor. Druže, ja sam doktor, ja, jeste vidjeli kako se, nema tu priče, ne znam, sam odmah, odmah sam gledao početi se to rastiš. Ja da sam najgori ovdje na skuru, da ne treba šč i ovo jebote. Pa ja sam istio. Aj dalje, aj dalje, aj cogu. Sad ću da vam jebim tetku. Alo, nemoj mi tetku jeboti, meni tetku. Vidio ovo sad, nemoj mi tetku. Ajde, šta ćeš? Šta je ovo? Šta crtaš? Šta crtaš ću ovako? Pa kanta, šta je? Aaaa. Ma šta je to? Nije kocka, nije kvadrat, šta je Cogu međede? A, ne mogu. Jel ima žrč nešto, nek? Pa ima. Kako zove? Ma šta je ovo? Nije bojler, ja mislim bojler. Šta je ovo? Šta je Impe, nemoj bu. A, znam. Jevo te sunđer, pa to je njegov serijal, pa to je Bob, znači pogod. Jevo te sunđer, Bob, jeste vidjeli mi? Ovo je strašno, šta je? Evo ga. Ali da mogu ja nađi i ta sranjena. Jel ima šč i ovo Impe? Nije nikakva ptica. Ne ima šč i č. Planina, nije. Šta je to Impe? Čekaj, stani. Sačka, šta je? Šta to crtaš? Pa vidjet ćeš. Ja ne znam, meni ovo... Naliči ni nešto. Da nije ovo, nije ovo, joj bože. Joj bože! Impe ba, šta je, to je ti normalan čovjek. Pa vidjet ćeš. Vid nije. Šta nije? Impe! Alo! Šta je ovo, brate, oko, ono... Šta ti crtaš ovo? Kako se zove već? Ova Impe je zvanštvo pukao ljudi. Pa... What the fuck, brad? Pa šta je? Eto, nacrtao sam. Šta je ovo, čovječe, meni ovo liči i druže. Možda ti kažem na šta mi liči. Na šta ti liči? Znači, žena raširila noge. Bože, otvorila se, razumiješ? Šta? Eto vidiš, draga, što je to draga? Ljudi, malo se dogovarajmo, daj, ti nis normalan čovjek. Pa debre, pa lupio sam šta. I, ali jesu glupe riječi. Nije, pa realno. Pa draga, što je to više? Vidio ovu materiju, ovu nije niđe. Pazi sad šta sam dobio, nije. Gledaj sad ovu. Ovo, znam ste sad da je...
op, školajica. Ja? I, et, i od čega je ova majica, et cetera, reči. Ne možeš, druže, dobijem tako glupe riječi. Kako se ono zove? Znači, ovo je kao majica, čekaj. Evo ga, pamuk. A ja jesam, majster sam. A pamučna majica, druže, ste vidjeli kakve riječi. Napište, znači, pravda, zašto ne te dolu komentarima, odmah. Čekaj, grebi, šta će dobiti? Kevu te pita. Šta? Nije mi jasno što ovo, brat, hajde, ništa šta si ti sad dobio? Evo, sad će i ovaj ama neku malu crtat. Šta je tu? Kocka nije, kuća nije. A prvo kaže nije pa ukuca. Pa jebi ga, mora malo. Šta je ovo? Ima č, č, z, z, nj, nešto. Ima. O, ljebe. Nema da nije sve to pismo jebote, pita, šta će bit? A šta je ovo? Da možda se podeblja možda ova olovka, ne može. Ajde cogu, brat. Niš ljudi, ja... Ne znam. Nemam pojma. De cogu nešto olakšaj, znači dozvoljeno je malo... Pa šta je kad nešto što se zaokruži u testu, šta, u tekstu, šta je to? Ili podeblja ili nešto? Važno, jebote, pita. Pa sve pogađa. Ali di ovo u redu, balju, oni se dogovaraju vama na Disneyu, da šalju jedan drugu. E, da vidimo šta ćemo sad. Evo sad ovaj crta, znači ovo je nemoguće. Ovo nevalja odmah da kažem. Ovo je nemoguće. Tica, voda, planina, riba, nije. Jebem ti ribu imati, jer Impe, opet ti nešto crtaš, ama. Nije svega. De, objasni, hajde objasni polako. Sačkaj. Pa nemoj sačkaj da objasni me ćete. Da nije o... o nije, a vi riječi koliko... Čekaj, brate. A cowboy. Nije. Šta je evo te on... Stan. Šta? Ne moguće, ovo neće nikad toga. Čekaj, vrate, šta li, likuj puši cigaru? Ja, ali ima, šta je u pušku? Šta je agent? Šta je agent i kad on nešto... ovo vam je kao agent. I sad na zadatku. Ne kapira. Naprijer, neko je sad sumnjiv. Šta on radi? Čekaj, znam, jedan... Znaš, moj kurac. Znam, 100%, vrat. Jerem li ti sunju, mršu pičku, nećeš igrat, nećeš igrat, nije ovu, mrš, ljudi, to bi ovdje baš čuti, jevo te, pita kaj nešto radi, kaj sunja, on sunja, joj ljudi moji šta je ovo, znači ja ne vam vjerujem, ništa, to bi ovdje to sve što se tiče ovog klipa, iskroz trebam što živali, vidi se, znači, zajebao su me, nema tu cogu ništa, znači ne za jebancije što se crto crto si. Ukoliko ste uživali ovom klipu, obavezno ga lajkujte. Ajde, da nije Šone. Subscribeujte se na kanal i veliki, veliki pozdrav od Šoneta. Ovo sve on se dogovorili, vjerujte vi meni. Ajde, mrš na svoj kanal. Ajde, mrš. Mrš ti na svoj cogu. Ajde, drugi Rašujan, čao. Ajde ti na svoj kanal, narkoman. Mrš.